ja mislim da se u našem društvu sada javlja jedna vrsta narcizma koja je opet funkcionalna što kaže Mija u odnosu na ove okolnosti ali je ali opasna zato što izaziva podela između ljudi jer to radi narcizam on kaže ja protiv svih ili mi protiv njih Zdravo! Dobrodošli u podcast Kako da izgradite dobar život sa Mijom Popić i Ivom Branković, psihoterapeutkinjama u produkciji Velikih priča. Ja sam Ana Mitić, novinarka i urednica u Velikim pričama i Nedeljniku. Narcističko ponašanje predstavlja imperativ savremenog društva. U prilog tome govore činjenica da je 2018. godine Oxfordov rečnik izrabao reč toksično za reč godine kojom se često opisuje narcističko ponašanje. Zašto je narcističko ponašanje tema o kojoj se mnogo priča, pa se čak kaže da imamo i epidemiju narcizma, od veze sa narcisom, šefa narcisa, do političkih lidera sa narcističkim poremećim ličnosti. O tome danas pričamo sa psihoterapeutkinjom Ivom Branković i psihoterapeutkinjom Mijom Popić. Podcast Kako da izgledite dobar život možete slušati na svim platformama Spotify, Deezer, Podcast RS, Apple Podcast, YouTube ili na sajtu velikepriče.com. Na početku ćemo da objasnimo šta znači biti narcis, šta je narcizam, a šta narcis su jedni poremećaj ličnosti. Pa ću prvo pitati Miju, da li se ti kao psihoterapeutkinja često susrećeš sa ovim uh, Pitanjima i ti si upravo u svoj kolumni Za velike priče postavila pitanje Da li smo mi i naša deca Narcisi o kojima slušamo tako često mm -hmm. Pa znaš što Ovde je za početak mnogo važno da razgraničimo Neke pojmove i malo da ih možda Pojasnimo, da ne bi znaš Ispalo da se tako lako gađemo O tom riječu narcis, mislim Štim sam se ja malo poigrala u toj uh, kolumni Um, vrlo ćemo lako reći za nekoga da je narcis ukoliko procenjujemo da je to osoba koja se ponaša sebično. To je ono što nekako zdravorazumski svi poznajemo. Ali ako kažemo narcistički poremećaj ličnosti, onda to je ipak malo složenije, malo kompleksnije i podrazumeva diagnostičku kategoriju i potreban je čitav spektar ponašanja da bismo stvarno zaključili da neko jeste narcistički poremećaj ličnosti. I o tome ćemo danas govoriti. Kad kažemo narcizam, nekako ima smisla da kažemo da, da većina nas ima neku narcističku crtu. Dakle, mi možemo da imamo možda izražen narcizam, a da nismo poremećeni i to samo po sebi ne mora nužno da bude loše. Mislim sad i o tome možemo da polemišemo, da li uopšte može da se priča o zdravom i nezdravom narcizmu, tako da možemo i toga danas malo se dotaknemo, ali da, narcizam je najčešće crta ličnosti ili osobina koju potencijalno mogu mnogi od nas da ispoljavaju narcistički poremećaj ličnosti je jedna diagnostička kategorija i e, prosto zahteva e, jedan spektar simptoma i ponašanja na osnovu kojih ćemo mi zaključiti da neko jeste narcistički poremećen. A kako prepoznati narcisa? Ti si uh, negde objasnila uh, da da su oni uh, ogledalo nesigurnosti. Mhm. Mm Da li je to narcis? Pa, znaš kako, mi kad govorimo o, o narcisima i sad reći ćemo narcis, kad kažemo narcis, mislimo narcisistički poremećaj ličnosti ja, Ajde da se složimo da sad dok mi razgovaramo Tako biće nam lakše dobro, Ali ovaj, da, neće svako za koga Kažemo da je narcis, narcis Nužno biti poremećena uh -huh. Ali u ovom našem razgovoru da malo olakšamo Dakle, narcis je osoba koja Ispoljava određena ponašanja Kao što su manjak empatije Pretera na grandioznost Doživlje i privilegovanosti U smislu pravila koja važe za druge Ne važe za mene jedna vrsta arogancije, kontrola, manipulacija, laganje, površnost, jedan onako imperativ se stavlja na to kako ja sliku emitujem i kako sam percipiran. I sad sve ovo što sam ja rekla, sve ti to može da izguglaš i da pročitaš u raznim knjigama. Ali kad kažemo oni su odraz, to je ogledalo nesigurnosti, tu više mislim na to kako se mi osjećamo u prisustvu tih ljudi. I to često je jedan indikator o koji se mi oglušimo i prosto ne, ne primetimo ga, a to su ljudi koji kod nas aktiviraju osjećaj nesigurnosti zato što se i sami tako osjećaju. I da li tako možemo da ih prepoznamo kad imamo taj osjećaj? Ako smo dovoljno vešti da čitamo taj osjećaj i da nekako proverimo da li se on dominantno uvek pojavljuje sa tom određenom osobom. Jer je onda velika verovatnoća i to je ono što narcisi jako lepo rade. Oni uzmu svoju svoj doživlje inferiornosti i nesigurnosti i prosto ga uvale nekom drugom kroz niz manipulativnih tehnika, spuštaju druge mm -hmm. tako da njima bude lakše u njihovoj koži. Oni to zapravo često ni ne rade iz loše namere Iako je ponašanje vrlo loše Nego rade da bi sebe zaštitili Tako što kažu Evo sad ću ja tebe da spustim Sad ću ovo skroz da banalizujem Spuštaću te, govoriću ti ružne stvari I kad tebe ubedim da si ti loš Onda će meni biti bolje I često možemo da prepoznamo odnos sa narcisom Po tome kako se mi osjećamo U prisustvu takvih ljudi mm -hmm, mm -hmm. A kako se uspostavlja diagnoza Narcističkog poremećaja ličnosti Jer smo rekli, to ti si rekla da ćemo Praviti tu razliku između narcisa I o ovog narcističkog poremećaja uh -huh. ličnosti. Ok, dakle, diagnoza se uspostavlja kroz neke interpersonalne, kognitivne, emotivne i bihivoralne karakteristike. Da pozim šta to znači. Interpersonalne, to je kako se ponašaju u međuljudskim odnosima. To je manjak empatije. Kognitivne, recimo, paranoja. Oni stalno misle da da ih neko <laughs> juri, da im neko radi o glavi zato što sebe precenjuju i precenjuju sobstveni značaj uh, emotivna površnost. Znači, prosto ne, ne udubljuju se previše uh, u odnose i bihiviralno često može da bude jedan uh, vid agresije koji je posljedica onog čuvenog narcističkog besa. Kad vidiš nacisa da je besan, ono, <laughs> bolje se skloni. I sad, ja sam to dosta pojednostavila, ali za svaku od ovih kategorija u diagnostičkim ove, ovaj, klasifikacijama postoji eh, čitav spektar simptoma gde skoro sve osoba mora da ispuni i da se dosledno tako ponaša u svom životu da bi mi rekli da je to narcistički poremećaj ličnosti. Mm -hmm. Stopa narcisu poremećaja ličnosti, i ovo sam isto pročitala u tvojoj kolumni za velike priče, razlikuje se u različitim istraživanjima, pa tako jedno od njih koje ispituje prevalenciju narcističkog poremećaja ličnosti tvrdi da ona iznosi oko 1 od 100, dok neki drugi istraživači beleže višu stopu od 6,5 dva od sto i to je podatak iz knjige Znaš ti ko sam ja od ramani Duvar Sule. Uh mm -hmm. Tako da e, i psiholozi često ponašanje bebe opisuju kao narcističko jer je u funkciji samo održanja pa ona plače mi usmeravanjem pažnje na sebe zadovoljava sve svoje potrebe. Beba se osjeća ugroženo i treba joj zaštita. Kakve veze taj osjećaj ugroženosti i potreba za preživljavanjem ima sa narcizmom? А тој тај инфантилни нарцизам кој има своја функција. i on prosto služi e, samoodržanju i prosto određenim ponašanjima putem kojih beba skreće pažnju na sebe da bi njene potrebe bile zadovoljene. I često razvojni psiholozi govore o tom e, ranom ovaj narcizmu kao jednom funkcionalnom ponašanju. A kasnije e, neki od nas to prosto sačuvaju kao jedan obrazac ponašanja, najčešće kad smo pod velikim e, stresom i kad se osjećamo ugroženo, e, možda je čak i normalno i očekivano da ćemo se možda ponašati na sebični način. Ali to dalje i dalje ne znači da ćemo biti i da jesmo narcistički poremećeni. Da, mi se svi ponekad osjećamo uh, uh, tako, ali kako onda napraviti razliku između tog nezdravog i zdravog uh, narcizma i da li je ošte moguće govoriti o zdravom narcizmu ili ta sama reč narcizam nužno ima negativnu konotaciju. Pa evo, smisnu, Iva i ja oko toga stalno polemišem. Ona se, kaže nema zdravog narcizma, ja kažem ima. <laughs> <laughs> Dobro, hajde da čujemo i imu. Zašto ona misli da nema zdravog nacir narcizma, nego je to uvek sebično i bahato ponašanje. Plus još to šta? To jeste uvek sebično i bahato ponašanje, uh, samo što je važno da razumemo koju funkciju to ponašanje ima. I baš ovo što ste sad pričale i taj rani narcizam deči, i kasni narcizam, to su sve ponašanja koja s kojima ljudi nisu rođeni, nego su to ponašanja koje su funkcionalne u određenim periodima života i u određenim situacijama. I um, u zavisnosti od toga u kojoj meri se ispoljavaju, ona će biti problematična. Um, sad ću ja da budem ona, da probam da pobijem svoje argumente, ali u tim argumentima vezano za zdravi narcizam ima smisla, zato što u narcizmu ima i nešto što je i društveno poželjna stvara, može ljudima da bude korisno. Narcis je usmeren ka spolja, on teži postignuću, on teži tome da se ostvari u društvu. Problem sa narcisom je u tome što on jedino se ostvaruje kroz interakciju sa spoljnim svetom i sam sebi ne može da pošalje poruku da dovoljno vredi. Zato je toliko usmeren ka spolja i toliko usmeren ka postignuću. Dakle, kada pričamo o zdravom narcizmu, onda govorimo o tome da smo svi ponekad, da smo svi onda kada smo ambiciozni, kada smo uh, željni da postignemo nešto, kada hoćemo neki status, kada hoćemo priznanje, to sad može da se nazove zdravim narcizmom. Ja ne volim da se to tako govori zato što stvarno u svojoj psihoterapijskoj praksi vidim ogromnu štetu koju je narcizam ume da nanese nekim ljudima i zbog toga sam osetljiva na priču o zdravom narcizmu, ali kada se o tome priča na to se misli. Da. A nezdravi je onda i u, uglavnom kada ovaj, šteti drugim ljudima, zato što uglavnom, i to jeste problem sa narcizmom i sa svim drugim poremećajama ličnosti, što oni zapravo veliku štetu nanose, neki veliku štetu nanose sebi, a narcizam je vrlo specifičan po tome što veliku štetu nanosi drugima i što se u odnosima dominantno manifestuje i što upravo tu svoju neadekvatnost prenosi na druge. U najpredstavnijem benignijem slučaju tako što prenosi osjećanje nesigurnosti. Mm -hmm. A u ekstremnim slučajevima kroz nasilje i kroz ozbiljna zlostavljanja. Mm, -hmm. mm -hmm. A uh da čujem sad tebe, Mija, taj deo o, oko zdravog narcizma <laughs> Pa ne, znaš šta, to je Kad kao, što, je što, kao što zdrav. i nas dve ovde sad dajemo neke različite perspektive, ti ako bi uzela sad i pogledala šta kažu stručnici koji se time bave, i tu postoje razne slaganja. Recimo ja u toj uh, spominjem uh, Vendi Beharu, ona je šema terapeutkinja, vrlo onako ovaj preporuka za njenu knjigu Disarming the Narcissist, razružavanje narcisa, gde ona priča o zdravom narcizmu i definiše ga baš ovako kako je Iva rekla. To je jedno ponašanje samopotvrđivanja, asertivnosti, liderstva, preuzimanje inicijative, ambicije. Šta tu jeste problem? I sad tu imamo drugu autorku koja se isto, ona je stvarno život posvetila ovoj temi, to je doktor Karamani ona kaže da je prosto čak i neprimereno da za narcistički poremećaj ličnosti kažemo da je diagnoza, zato što je to uvreda za sve one koji imaju diagnozu koja u sebi nosi određenu patnju. To znači da ako imamo nekoga ko je depresivan, anksiozan, panič, ima panične, panični poremećaj, prosto nije fair da mi kažemo i za jedne i za druge da je diagnoza, jer jedni pate, ovi koji su recimo depresivni, oni pate, a zbog Narcisa uvek pate drugi, a ne pati on. I zato ona kaže, ajde da prosto stvari zovemo pravim imenom, to je bahato ponašanje, ružno, bezobrazno ponašanje i ne bismo čak ni trebali da ga zovemo diagnozom, jer onog trenutka kad kažemo da je to diagnoza, tu se dešava zamka, pogotovo u partnerskim odnosima, uh, ajde da mu pomognemo ili da joj pomognemo. To je poremećaj. Njoj, se, ona sigurno pati ili on pati. Ajde sad nešto da uradimo tim povodom i onda nam ta diagnoza služi kao svojevrsna racionalizacija i opravdavanje jednog ružnog ponašanja. Tako da, m, ne znam šta da ti kažem, ja prosto želim da verujem da zdrav narcizam postoji, ali ovako definisan, ali možda je sad to samo više stvar terminologije, zato što, evo, ako pitaš doktorku Ramani, ona bi možda i narcizam izbacila i samo bi rekla to je prosto bahato i bezobrazno ponašanje. Ona je dosta tu stroga, ali ja moram reći da onako sam njoj mnogo više naklonjena nego nekim drugim autorima koji se bave ovom temu. Moram sada da vas pitam, kada je u pitanju vaša psihoterapeutska praksa, zanima me prvo šteta koju narcisi nanose drugim ljudima. Na što su se žalili ljudi sa kojima ste vi razgovarali, a koji su bili u vezama sa narcisima, da li su bili u partnerskim odnosima, ili su imali narcisa šefa, ili su imali narcise roditelje? Karakteristika odnosa sa narcisom je ovo što je, što je Mija rekla, to je to osjećanje nesigurnosti. A jedna isto važna karakteristika takvog odnosa je kontrola um laganje i manipulacija i um jedno nepouzdano i neizvesno ponašanje. I sa to može da ide da bude na različitom spektru, jel koliko će se to izražavati. Ja kada pričam o tome, bukvalno mislim na neke svoje klijente koji su bili u toksičnim vezama te vrste, posebno mislim na partnerske odnose. Zato što su to veze u kojima se nikad ne zna na čemu si u kojima se te osobe pojavljuju odlaze imaju reakcije koje su nepredvidive on se razbesni iz razloga koji ne može da se predvidi ili se pojavljuju odlazi, laže um, mogu da imaju on, oni teže grandioznosti, pa iz toga onda mogu da, najbolja, najbolja stvar za narcisa je da se ostvari zapravo u toj svojoj težnji za, za grandioznošću. Ono što se često desi, to je da ne mogu da ostvare tu svoju težnju. Onda postaju posebno toksični po, po odnose u kojima su. I onda počinju da okrivljuju tu osobu sa kojom su, počinju da bivaju agresivni, oni zastrašuju, oni teže da kontrolišu ponašanje druge osobe, jer doživljavaju tu osobu kao deo sopstvene priče, ne razumeju da ta osoba ima autonomiju, da ima pravo na slobodu i da može da funkcioniše nezavisno od toga. I onda to budu odnosi u kojima, kažem, može da bude tih te zbunjenosti, u najmanjem slučaju, kao šta je ovo i šta mi se ovo dešava, onda silni pokušaj, ljudi često u vezama sa narcisima pokušavaju da nađu način kako da funkcionišu sa njima. Pa pokušava da bude, ne znam, fina, pa pokušava da bude ljuta, pa pokušava da bude različite stvari i nikad ne može da se očekuje isti ishod, jer nema zapravo adekvatnog načina. To su onda iscrpljeni ljudi koji ostaju u tim odnosima potpuno zbunjeni, ubijenog samopouzdanja i vrlo teško izlazi iz tih veza. I zapravo obrazac koji se dešava u narcističkom odnosu jeste jedan nasilan obrazac, odnosno obrazac nasilja, bez obzira na to što se, naravno, ne dešava uvek fizičko nasilje, ali se dešava jedna ozbiljna psihološka manipulacija, gaslighting, o kome se puno priča, znači to, ta manipulacija, to sluđivanje verbalno, to je nešto što je karakteristika tog odnosa. I onda to bude različito u zavisnosti od toga da li je to partnerski odnos ili, ili odnos sa, sa roditeljima ali u suštini na kraju osobe budu vrlo slične tako što su izmorene, tako što su nesigurne, tako što se osećaju kao da nema izlaza, kao da nema nema mogućnosti da se bilo šta promeni, sa ozbilno ozbilno oslabljene i sa osiromašenim kapacitetima da izađu iz toga. Tako da kroz psihoterapiju se u stvari na tome radi kada vi osobi koja je u takvom odnosu date da pročita nešto na tu temu, one onda dolaze sa aha momentom i kao, ok, ja sam mislila da se samo ili mislio da se samo meni ovo dešava, u stvari ovo je deo nečega što je obrazac. Upravo zato što nije toliko često. Mislim, puno se priča o tome, ali baš od, ovaj ozbiljan jel, poremeći ličnosti ili ozbiljan narcizam se ne dešava toliko često i tu se ljudi koji su u tim odnosima osjećaju usamljeno jer misle da igraju na nekom terenu koji je svima poznat, a to je zapravo potpuno drugi teren i potpuno su druga pravila, potpuno su nepredvidiva i, i onda iz toga izlaze ovaj, baš, baš umorni, iscrpljeni i, i potrebno im je mnogo podrške. Dakle, narcisi ogromnu štetu prave mm -hmm. svom okruženju. Tako, tako je. Iscrpljuju strašno, i i nekako osiromašuju život. Oni vrlo često kontrolišu, oni vrlo često ukidaju odnose ehm um, svojim partnerima ili partnerkama um, i na taj način isto prave taj odnosči izolacije i taj odnosči usamljenosti u celoj priči i začarani krug iz koga se prilično teško izlazi. Ah, kad smo u pitanju, kad su u pitanju te veze sa narcisima, šta onda da radimo kad imamo posla sa narcisom na poslu, u vezi, ka, ka, kad su narcisi ti ljudi koji lučuju obitnim stvarima u našim životima? Nekad nisi ni siguran da li je to to. Pa vrlo je važno da razumemo u stvari šta je u pitanju i da kada dođemo do jedne tačke da smo puno pokušali a ne možemo i dalje da razumemo šta se dešava ili vidimo da nešto ozbiljno nije u redu, da onda nazovemo stvari pravim imenom. Dobro je ako imamo opciju da izađemo iz takvog odnosa, zato što je vrlo je mala verovatnoća da će se takvo ponašanje promeniti, zato što kad pričamo o ovoj vrsti poremećaja ličnosti, to je malo je verovatno da to može mnogo da se da se uradi najbolja opcija je izaći iz toga. Ukoliko ne možemo da izađemo iz toga, ukoliko u pitanju, kada su u pitanju roditelji za o kojima ipak nekako i moramo da brinemo i ostajemo s njima u kontaktu ili ako je u pitanju šef, a ne možemo u tom trenutku da, da ostavimo posao, opet postoji velika uteha i postoji snaga u tome da razumemo šta se dešava, upravo zbog toga što narcizam kreira. Znači, kada shvatimo da nije do nas, to je ozbiljna snaga. I to je već jedan ozbiljan korak napred, gde mi onda možemo da pravimo neki korak da se zaštitimo takvog ponašanja, da ojačamo svoje granice i to je ključna stvar, s obzirom na to da jel, takve osobe probijaju granice i traže mnogo više nego što su ljudi uglavnom spremni da daju, da ojačamo svoje granice, da razumemo da to ponašanje nema veze sa nama, nego ima veze sa, sa tim ljudima. I, ovaj, i to, to je prilično važno i to nam je teško i meni je teško kada o tome mislim zato što ja inače razmišljamo o odnosima iz perspektive relacije i cirkularnosti. I većina ljudskih odnosa je na tome zasnovana. Znači, tvoje ponašanje utiče na mene, moje utiče na tebe i mi tako funkcionišemo. U ovim situacijama je važno da razumemo da šta god da uradimo, vrlo verotno nećemo moći da dobijemo neki pozitivan ishod i zato je važno da imamo jasne granice i da nekako se na taj način zaštitimo da nas to ponašanje ne povređuje više nego što mora da nas povredi. Nije baš neka, neki ono, sjajan savjet i nije neka pozitivna perspektiva ako ne možemo se sklonimo, ali jeste mnogo bolja nego ona u kojoj preuzimamo svu odgovornost na sebe, da nekog popravimo, da nekom pomognemo, da popravimo odnos koji ne može da se popraviti. Da, je još jedan od problema je što narcisi jako brzo i uspešno napreduju u toj društvenoj jerarhiji vrlo često su na nekim rukovodećim polo, položajima e, šefovi su e, mogu biti na visokim političkim pozicijama i tako dalje mislim tu baš ne možeš nije sve do tebe, ne možeš da promeniš nekad neke stvari a e, zanima me i druga strana spomenula si ljude koji dolaze na psihoterapiju jer su oštećeni zbog veze sa narcisima. Da li ljudi sa narcisom jednim poremećajem ličnosti dolaze na psihoterapiju? <laughs> ne dođu. On, njih najmanje vidimo i vidimo ih u izuzetnim ovaj, e, situacijama koje su redke, a to je kada im je nešto uskraćeno. Jer narcisima je vrlo važno, kao što smo rekli, status i, i ta neka javna slika. I onda je jedini kontekst u kome će oni doći na psihoterapiju ukoliko im preti otkaz <laughs> ili ukoliko žena hoće da ih ostavi. I Mislim, moramo reći da, da toga ima prosto više kod, kod muškaraca, pa sam zato rekla kad žena hoće da ih A ostavi. A čekaj samo da te prekinem, je li on sazna da ima narcisoidni poremeći ličnosti kad dođe kod tebe ne. na psihoterapiju ili je to razumeo radim? Ne, on dođe zato što mu nije jasno ko je njoj džavo. <laughs> Znaš, uvek su drugi krivi. Da, to, to je da. jedna stvar koju vrlo ovde moramo da podvučemo. Narcis nema doživlje lične odgovornosti. Dakle, nikada ne preuzima odgovornost. Šta god da se desilo, uvek su drugi krivi i uvek je on taj koji ima ispravni ovaj rezon. Um, oni su vrlo pragmatični, vrlo su praktični i vrlo im je stalo do konkretnih stvari, kao što su posao ili žena za pokazivanje ili im prosto nije zgodno i isplativo da se razvode i onda iako dođu na psihoterapiju to će opet biti iz praktičnih razloga da možda pokupe neki trik od psihoterapeuta, psihološki trik kako da vrate posao ili da vrate ženu. Dakle oni su stvarno vrlo vrlo praktični bez ikakvog doživljaja lične odgovornosti što je preduslov da bi u psihoterapijskom radu uopšte bilo nekog pomaka. Tako dakle, da oni zapravo vrlo dođu sa agendom, oni ne dođu da njima bude bolje, njima već ništa ne fali, nego dođu da povrate ono što su e, izgubili. Mm -hmm. Ajde sad da se, da se vratimo, pošto kaže da su oni takvi, da se vratimo na vaspitanje. Kako vaspitanje utiče na to da li će neko biti narcis? Da li je određeni način kako su roditelji odgajali dete i vaspitali ga formira tu osobu kao narcisa? Mm -hmm. Pa nekoliko sasvim sigurnih stvari, jedna je emocionalna deprivacija, to jeste ni malo razgovora o osjećanjama ili prepoznavanja osjećanja kod deteta. Znači to je ono što mi često kažemo da su emotivno neresponzivni roditelji. Roditelji koji ne primećuju osjećanja ni kod sebe ni kod dece koji su vrlo uh, i sami praktični i usmereni na postignuće. Dakle, narcistički poremeć je ličnosti sad kako nastaje, to je puno faktora, naravno da uvek ima neka genetska ovaj, datost, ali ona ne mora da presudi. Ono što često presudi jeste upravo vaspitanje koje je usmereno na postignuće i na spoljnu sliku i to, to su ona deca koje su ono, od malih nogu prosto driblani, imali su jedan spartanski ovaj, vid podizanja gde se od njih puno očekivalo i oni su rano naučili da to koliko vrede ili koliko su voljeni ima veze s nečim s polja. Znači oni nisu naučili da sebe iznutra regulišu i da prosto svoje emocije prepoznaju i da se regulišu sami, nego se regulišu kroz to šta su stekli, koje su rezultate postigli i slično. To je jedan vid vaspitanja koji najčešće vodi ka grandioznom narcisu. To su ti za koje kažemo da su uspešni na pozicijama, imaju određeni status, imaju neku javnu sliku. Ono što takođe može da vodi ka jednoj i malo drugačijoj formi narcizma, kako mi to zovemo ranjevi narcis, to su deca koja su bila često prezaš, prezaštićena. Sve se umesto njih radilo, a poslata im je poruka da su posebni. I onda šta se desi? Oni imaju taj visoki standard da treba da budu posebni i drugačiji, ali nemaju razvijene veštine zato što prosto su svi radili umesto njih. Tako da nemaju ra razvijen doživljaj kompetentnosti, a imaju razvijen doživljaj privilegovanosti. I to je baš ozbiljna konfuzija, jer ti se treba da budeš poseban, a nemaš načine kako. I onda su to, kako mi to zovemo, ranjivi narcisi koji prosto, Ramani ih zove, zaboravljeni genije. Neko koje prosto negde očekuje od sebe da bude izvanredan, ali u tome nije uspeo. I onda na vrlo perfidne načine drugim ljudima govori da bi on bio poseban samo da je imao prilike. Samo da su ga drugi ljudi videli. Samo da mu je neko ukazao priliku. Samo da je nešto on bi pokazao svetu koliko je poseban, a ovako ništa nije uradio i gleda taj svet i prosto ga obezvređuje jer nije uspio da bude na nekom vrhu. Čekaj, je li to Kendall i, i, i serije Succession? Pa, moramo da spomenemo i tu seriju. Mislim da je možda više roman Roman, da. Mislim da je više roman, zato što roman u jednom trenutku u poslednjoj epizodi kaže mi smo ništa. I znaš, ranjevi narcis je onaj koji je svestan da je ništa, a grandiozni to nikad neće priznati. Superiornost ranjevog ide iz toga što je on svestan da je ništa, a ovi ostali se tripuju da su nešto. A superiornost grandioznog ide iz toga što on zna da je nešto i on će da pokaže. Ali i jedan i drugi su, kad razmišljam, više ranjevi. Pa da, meni sva deca Roj deluju kao ranjivi narcisi. Iako je ovaj roman najvidljiviji. On pokazuje, jer, on najviše Ali... pokazuje. da, a oni su, jer sama činjenica da oni van tog konteksta u kome su ne mogu da zamisle neku, ne, nešto za sebe, govori da, da, mis, da su svesni da nemaju veštine za bilo što drugo. Mm. da, ima, ja sad isto razmišljam. Ali da šiv je najžilavija. Naj, naj da ona je možda taj grandiozni Narcis. A znaš, a niko od njih nije grandiozni, zato što njima kontekst nije opšte dozvolio da oni razviju bilo kakav osjećaj grandioznosti, jer njih je, njih je otac stalno podsjećao da oni ne vrede ništa i samo bi im dao ponekad nešto ukoliko je to bilo u funkciji njegovog cilja. Tako da i tu je važno spomenuti kad pričamo o vaspitanju, da su to u principu često deca kojima je poslata dvostruka poruka. Ti si nešto, ali si u stvari ništa. Nešto si kad ja odlučim, ali najčešće u funkciji nekog mog interesa. Da. A kako da ne odgajamo narcisa, ali vratit ćemo se na seriju. da. e, pa znaš što, to je baš teško pitanje. Mislim, e, nema sad kao radite ovo ili nemojte da radite mm -hmm. ono. Za početak treba da budemo emocionalno pismeni. To znači da moramo malo prvo da pogledamo u sebe i da razvijamo emocionalnu pismenost da bismo sa decom mogli o osjećanjima da razgovaramo. Znači to je prvo i glavno i nekako opšte. A ono što je drugo jeste da im ne šaljemo poruku da njihova vrednost zavisi od postignuća, već da se malo više bavimo time kakvi su oni ljudi, kakve vrednosti imaju, koliko je empatija važna i koliko bi trebalo u stvari da empatija bude važnija od postignuća. Dakle, mi možemo da postičemo kod svoje dece vrhunske rezultate. Da nas sad roditelji koje ovo slušaju ne slušate pogrešno, ali da pored toga uvažavamo njihova osjećanja i to da čak i kad ne postignu te vrhunske rezultate da su oni i dalje okej okay ljudi. Dakle, da ih učimo da sebe prihvataju uh, i kada im ne ide. A ne ono uslovno prihvatanje, dobar si samo kada postižeš. Vratit ćemo se sad na ovu seriju Succession. Da li je tu stvari serija o narcizmu i da li je, da li je Logan Roy isto narcis? I sva njegova deca. pa znaš što, ja mislim da on psihopata. <laughs> Hmm? E, to, to je isto jedno pitanje. Moramo napraviti razliku između narcisa i, i psihopate. Pa, ja, ja stvarno, ja, ja još uvek uburim sa tim terminima mm, i, da. I prilično mi je teško da napravim jasne distinkcije. Oni jesu Logana Roja napravili kao sve. <laughs> znači, on je baš sve. <laughs> on je baš sve i sigurno postoji takav čovjek u stvarnosti, ali meni je to mnogo strašno da, da zamislim jer su po svim, kao da su uzeli sve priručnike, uzeli karakteristike, mm -hmm. to psihopatska uh -huh. struktura, nacistična uh -huh. i, i napravili njega. Tako da je on baš jedna, jedna strašna kombinacija, ali jedno dobro, dobro otelotvorenje uh, poremećaja, odnosno toga kako se, kako se on manifestuje i, i kakve efekte može da ima. I mislim da je to nešto što je stvarno fenomenalno u seriji, što nam pokazuje kako kako takav poremeć funkcioniše dobro u poslovnom svetu, jer zastrašuje, a u, na tim nekim visokim nivoima to očigledno prolazi, mada mislim da prolazi na svim nivoima, jer to je problem sa, sa narcizmom i zato se, mi ne snalazimo, zato što on ima jednu vrstu bahatosti, jednu vrstu drskosti koja nam je čak na neki način i privlačna. Hmm. Jer bismo svi voljeli da budemo tako da možemo da radimo što god hoćemo ili bar maštarimo o tome, znamo da to nije društveno prihvatljivo. I onda kad smo u kontaktu sa tim ljudima, mi onda pomislimo pa eto, to može. Neko, neko se tako ponaša i to ne da mu je samo dozvoljeno nego on na osnovu toga je li, ima neke benefiti koristi. I, I mislim da je to isto zanimljivo da vidimo, a s druge strane nakon što, postan, nakon što je fascinantno onda je zastrašujuće. Pa ni sa tim ne znamo šta ćemo, jer kad vidite da neko nema jasne granice i da neko zaista može da uradi bilo šta, prirodno se uplašite, pa mu je opet sve dozvoljeno. I onda je zanimljivo kako to u toj, toj seriji vidi i posebno u ovoj poslednjoj sezoni gde njegova deca pokušavaju slične stvari koje je radio on, ali to ne prolazi. To zaista prolazi samo ako neko je takav da autentično veruje da to njemu može da prođe, da to njemu može da pripada, a to zaista samo može poremeći ličnosti i onda je to za gledanje fenomenalno, a za život katastrofa. Da, tako da diagnoza mu je da je strašan. <laughs> <laughs> Jeziv ja je. Da. Ja Ali ima još jedna jako zanimljiva scena u seriji Succession. Uh, to, su, to je svađa Šivon ili Šiv i njenog supruga Toma i o toj sceni se jako puno polemisalo i ja sam pričala sa, sa Mijom o tome a je nam ta scena daje vrlo realističan prikaz kako izgleda narcistički bes i povređenost mm. i kako izgleda u stvari veza između dva narcisa. Ja, znaš što je meni super? Što ja kad si me tip to pitala, mislim, onako baš sam se uživala i bila sam sigurna da, da, će, da će oni da se pomire i rekla sam pomirići se iz praktičnih razloga, jer kao mi tu imamo u toj sceni zapravo dva izneverena narcisa mm -hmm. koja jedno drugom kažu e, nisi mi poslužio. Trebalo je da mi poslužiš, trebalo je da budeš sredstvo da ja dođem do nečega. I znaš, to je, ljudi kad kažu u svakodnevnom govoru neko me je izdao ili povredio, je kao ti si meni, ne znam, rekla nešto ružno ili prosto povredila si mi osjećanje. A na, na jeziku narcizma to je ti mi nisi poslužio kao sredstvo, a dogovorili smo se da ćemo zajedno da se ono penjemo gore. I meni je to toliko bilo zanimljivo i kad si me pitala to kao da li će da se pomire ili neće, mislim svakome normalno bi delovalo da posle tako izgovorenih reči nema nazad, ali niko, mislim ja stvarno nisam očekivala tako ovaj fenomenalan kraj, mislim ovo poslednje epizode je stvarno ludilo, da ti nju tačno vidiš da ona kao pravi narcis kalkuliše šta je meni ovde praktičnije. Mm -hmm. Pa naravno da ću da budem žena ono novog CEO-a, I to ono što si ti, Ivo, lepo rekla juče, žena iz senke, ali kao svejedno ja imam moć. Moć je ta koja se računa i njih dvoje koji su ono, seli i samo nastavili, prešli sve ko, preko svih tih teških reči i sve te povređenosti, zato što i ta povređenost nije ono ljudska povređenost, nego je samo dok se ne vratimo u moćnu poziciju. Onda možemo da nastavimo kao da ništa nismo izgovorili. Da, i opet je njena ruka u njegovoj ruci, <laughs> kao da ničega nije bilo. Ali Ivo, ti si tu zapazila nešto za tu ruku, vrlo zanimljivo. Ma pa da, oni, oni se ne, ne, uhvat, ne drže se za ruku, oni se dodiruju. Jer to nije, meni, to mi je baš ostalo upečatljivo. Da ona mlako prave... spusti da, ruku, ruku, ruku. na njegovu. Kao. kao tu smo i nastavljamo zajedno, ali nema prave konekcije. I nema. to je poenta sa, sa narcističkim poremećajem, što tu zaista nema suštinske ljudske konekcije, jer je nemoguća ako smo mi objekti u suštini jer oni tako komuniciraju sa ljudima i mogu i to može da zbuni u partnerskim odnosima s obzirom da ljubavna priča sa tako nekim počinje vrlo burno, vrlo romantično, vrlo vrlo ljubavno, a ovaj ali zapravo kada prođe strast i kada prođe taj neki prvi prvi period i onda kada je zapravo potrebno povezati se, razmeniti, podeliti ranjivost, tu stvari počinju da se kvare zato što to nije opcija jer Narcis ne priznaje ranjivost, ne pokazuje ranjivost i ne reaguje dobro na ranjivost, a bez ranjivosti nema bliskosti i onda već stvari kreću u nekom pogrešnom pravcu. Ali ovo stvarno jeste najbolja serija o narcizmu ikada. I ja, evo mi sad dok razgovaramo ja ne mogu to da da tvrdim, ali mogle bi ono da se kladim da je ona grandiozni narcis jer ona pronalazi načine kako da sačuva moć i kako da odigra tu igru. Njih dvojice su ranjevi narcisi kojima stalno nešto malo fali za dlaku. Ti sad pričaš o Šivon i o, Šivon o i o, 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 i braći, o i A otac Kendall. mi je ono narcistički poremećaj sa uh, ozbiljnim primesama psihopatske strukture. Jer to kako on igra, koliko kod njega mini u jednom trenutku... Znači, šta, koja je dominantna emocija njegova? Ljutnja i bes. Mislim, to je baš psihopatija. Ja ne znam, evo, kad gledam tu seriju, da kod njega, na njegovom licu, Nikada nisam videla bilo koji drugi izraz osim ozbiljnosti, besa i uh, e, spuštanja drugih ljudi i jednog užasno agresivnog humora. On kad je nervozan, on traži od drugih ljudi da jedne druge prozivaju da bi se on zabavio. Sećate se te scene? To je bilo nešto, sad ne mogu da se setim u, u kojoj sezoni, ali bukvalno pravi od njih marionete i ajde zabavite me tako što ćete jedne druge da povređujete. Što me to podsjeća na neko. <laughs> Doći ćemo i do toga na, na koga te vociću. Da. Polako, to da. ide na, To je za kraj. O, ovaj, samo da se još jedno vratimo na, na scenu kad se svađaju uh, Šivon i Tom. Njihova veza se u stvari, pošto je to veza dvoje narcisa, njihova veza se isto vrti oko toga ko će imati uh, veću moć i, i, i zapravo služe jedno drugom za postizanje uh, cilja. Da li veza sa, sa narcisom može onda da ima neku perspektivu? Pa ovakva može. Dokle god je uh, organizovana oko istog interesa, apsolutno može, ali će svako malo, kad se poljulja, poljulja taj odnos moći, ovaj, krizirati, ali će se vrlovatno uspostavljati ponovo kad se, kad se moć vrati. Dobro, sad se opet vraćamo na priču početak veze sa narcisom. Uh, od, i va stručnik za to. Zašto to na početku bude tako sve super, fenomenalno i onda samo u jednom momentu se desi uh, ta tačka kad uh, kad ti shvataš da uopšte nije tako kao što je na početku izgledalo i ka, kad je on bio divan uh, i tako dalje. I da li možda to može da pomogne ljudima da shvate da imaju uh, da su u vezi sa narcisom? Uh, taj preokret, taj nagli. preokret taj, ta nagla promena, to može, mada i ovaj prvi period isto može da, da ljudima već malo bude znak za uzbunu, kada pre nego što smo se zapravo upoznali, neko uh, posle nedelju dana, posle dve nedelje kaže ti si osoba stvorena za mene, ti si, ne znam, žena, muškarac mog života, to sve lepo zvuči, malo su nam filmovi tu napravili problem zato što nam kažu da to zapravo može, a ne može i redko je vrlo, zapravo je skoro pa nemoguće. Tako da, to su neki prvi indikatori. Narcis tako uleće zato što, kao što je Mija rekla, je emocionalno površan i zato što ljude ne doživljava celovito i kompleksno, nego ljude doživljava isto tako površno. I kada upozna osobu koja ima neke karakteristike, A to su uglavnom mogu da budu različite, ali to odgovara mu socijalni status odgovara izgled odgovara razne, razne neke ove ovaj, stvari koje mogu da budu odgovarajuće, onda pomisli aha, to je to, ja sam našao taj komadić koji meni nedostaje i nema tu šta ni da se promišlja ni da se upoznajemo, ni da to bude nešto sad kompleksnije. I zato tako lako uleti, upravo iz te površnosti uleti silovito, a onda vrlo brzo kada se ispostavi da ispred sebe ima osobu od krvi i mesa sa različitim nekim osobinama koji se ne uklapaju u tu sliku koju je zamišljao, onda počinje da naglo menja raspoloženje i da naglo menja svoje ponašanje i da iz toga, iz te velike to ljubavno bombardovanje ili što je love bombing, što je samo po sebi reč koja je očigledno problematična, zato već tu treba da, da malo uh, razmislimo, onda kreće ovaj pravo bombardovanje uvredama, uh, um uh, ružnim ponašanjem ignorisanjem uh, i i to je nešto što što ljude potpuno šokira i tad već počinje to Uh, to kuvanje žabe koja se dešava u narcističkom odnosu, zato što su ljudi obično u šoku s druge strane kada odjednom se, se, tako ponašanje promeni, ne mogu da u to veruju, lako će to da blokiraju ili ignorišu ili da objašnjavaju nekim spoljnim faktorima, a povreda ostaje. A zašto tada ne prekineš, zašto ne odeš, nego ostaneš u tom vezi? Zato što je toliko iznenađujuće. Desi? toliko mm -hmm. je šokantno iznenađujuće. i to jeste problem sa ponašanjem narcisa mm -hmm. mislim da je to ključna stvar mi ne očekujemo da, da ć, jer to je neočekivano naglo jako promenjeno ponašanje to nije kao kada se mi prvi put posvađamo sa nekim sa kim smo u vezi to je ozbiljna promena osobe koje su bile u nasilnim vezama ili u vezama sa narcisima kažu da se fizionomija lica promeni u tom trenutku da ta osoba s druge strane pokazuje takvu, takav led, takvu odsečenost, takvu, tak, takvu jaku negativnu energiju da oni budu potpuno zbunjeni. I to isto moramo da razumemo, zato što nije svaka promena koja se desi. Naravno da će se posle nekog vremena u vezi ispoljiti neko negativno ponašanje. Ali ovo se dešava prilično brzo, strahovita je promena i toliko je jaka da mi prosto više želimo da verujemo da se nije desila i ne verujemo ni sebi da se desilo kad to prođe, zato što je bilo toliko čudno. I onda i sebi to objasnim, kao pa dobro, nije bilo toliko strašno, pa dobro, imao je, imala je težak dan na poslu, pa ne znam, desilo se nešto, neće se više desiti. Pa onda opet bude dobar period, pa prođe neko vreme i tako se to... A ima tu još jedna stvar. To je zaključak koji donesemo zašto se svađa desila. Narcis je vrlo manipulativan mm. i vrlo sklon da što god je povod svađe objasniti da si ti kriva. Mm. I e, ovde je važno vrlo spomenuti bez sad ono sklonosti da etiketiramo, ali postoji um, tip osobe koji je skloni da završi u vezi sa narcisom. A to je neko koji je imao takvog oca ili majku i koji je naučen da se pita oko sobstvene vrednosti. I ako si ti osoba koja se pita oko sobstvene vrednosti i stalno nešto da li valjam, da li ne valjam, prosto si naučila taj program, instalirala su ti ga roditelji u glavi, narcisi roditelji, ti, veća je šansa da će te tako neko privući i na prvoj svađi, posle lov, znači lov bombinga, kako se to zove, znači te predivne faze, dešava se svađa gde tebi neko kaže ti si kriva, a ti si već naučio taj način razmišljanja, naučila i onda ćeš da kaže pa da. Znači ja sad samo treba nešto da uradim jer mi želimo da uspostavimo kontrolu, želimo da vratimo honeymoon i onda okej, okay, ako sam ja kriva, pa to je super. To znači da ja samo treba da naučim šta da uradim, da bi to vratila. I malo po malo mi zapravo naučimo da je do nas i to je ono što lepo kaže Ramani u svojoj knjizi da e, mogu da prođu godine a da neko ko je žrtva Narcisa u partnerskom odnosu i dalje čeka da se vrati ta prva faza i ta prva faza se vraća svako malo, ali sve kraće. I to je ono što nas održava u tom odnosu, zato što mi ostajemo tu jer znamo da će nekada da dođe neki dobar dan. I to tako stvarno može do, da, da unedogleda. Tako da puno je faktora zašto i to, to, je baš važno da kažemo, jer ono što ja često čujem u našem ovaj, društvenom kontekstu jeste okrivljivanje žena zato što nisu izašle odma kad je prva kriza se desila. Kao, kako odma nisi videla s kim imaš posla? Ali evo sad je objasnila šta se desi da. to, kako, šta ti se desi bukvalno te parališe, parališe te da ti reakcija. reaguješ racionalno. Da, nije to obična svađa. Mm -hmm. Nego ti se zamrzneš plus doneseš zaključke koji nisu u tvom najboljem interesu koje si verovatno naučila kroz odrastanje i sad imaš nekoga koji će lepo na to da te podsjeti. Da. A šta možemo uopšte da uradimo kad smo u vezi sa narcisom? Pa, za početak da, da razumemo da jesmo u vezi sa narcisom. To je stvarno veliko olakšanje i veliki uvid za mnoge naše klijentkinje, jer tad oni shvate onog trenutka kad imenuju to kao poremećaj, oni mogu sebi da dozvole da kažu ja sam žrtva, ali stvarno žrtva. I onda mogu korak po korak da se pobrinu za sebe. Naravno da, da ono, što, što svima njima želimo jeste da izađu iz tog odnosa. Nije to uvek lako, zavisi koji su tu faktori, kakav je ekonom, socioekonomski kontekst i da li je baš to tako lako da ja prosto samo izađem iz toga. Da, ako je narcis neko ko je zaljubljen sam u sebe, da li jeste, ono, ako se vratimo mm. na početke priče o narcisu, da li narcis može da voli drugi ljudi? Pa to je, to je veliko pitanje. Da. Ja mislim da meni kada razmišljam o, o narcisima i generalno poremećima ličnosti, mislim da je važno da razumemo da mi ne možemo da razumemo u potpunosti kako oni funkcionišu. I da je, jer je njihova um, način posmatranja sveta, realnost je drugačije iskrivljena. Mi kažemo ovde da oni lažu, ali oni vrlo često ne lažu svesno, nego jednostavno iskrive realnost prema svojim potrebama. Zato tako uspešno lažu. Kada vole, to deluje kao da vole mnogo, ali vole, deluje kao da vole jače i ta ljubav vrlo brzo prođe. Tako da ja verujem da oni misle da da vole i da imaju sva osjećanja i imaju sva osjećanja koje imaju svi ostali ljudi, ali je to tako drugačije da mislim da mi potpuno pričamo o nekim različitim terminima, kod da pričamo o različitim jezicima. Mm. Zato je tu, to, je, to je, nije loše da, da se podsjetimo i da imamo na umu. Da, zato je teško da zapravo opstane veza ili brak u toj priči. Zato je teško napraviti neki kompromis ili konstruktivnu priču ako imamo roditelja koji su takvi. Uh, važno je naći neki sistem kako, ako već ne možemo da izađemo, da ostanemo u tome, a da nas što je moguće manje povređuje. Mi smo ovde, pričali smo o Successionu, pričali smo o deci i kako deca prolaze kada imaju roditelje narcise. Uh, onda ti roditelji stare, ta deca treba da brinu o njima. To je isto problem koji se dešava i koji mi srećemo jel, mm -hmm. u praksi. Gde morate da brinete o nekom ko je, ko je strašan i ko, je, ko vređa i ko ko ne zna da ne ume da se ponaša i ko održava svoju ulogu i ako se sada nalazi u poziciji bezpomoćnosti. Jedna od karakteristika narcisa je i to da oni stare ne postaju bolji sa godinama. Ružno to je isto, stare. Ružno stare. <laughs> da. Oni, To je mit da svi sa godinama stičemo mudrost, zrelost i tako dalje. Narcistički poremeć prepoznajete po tome što nema mudrosti i zrelosti. Bes je samo veći, jer je društvena moć manja. I svaki uticaj je manji. I sve ono što im je važno u životu imaju manje sa, sa starenjem. Tako da su kao roditelji u starijem dobu postaju sve nepodnošljivi i nepodnošljivi. A sa tim je potrebno takođe nekako živeti. Tako da, to je važno prihvatiti, da je to neki, neka drugačija perspektiva, neki drugi jezik. Najverovatnije ne možemo u potpunosti da, da razumemo i da, da provalimo igricu, ali je važno da napravimo neki način kako možemo da ostanemo u odnosu, a da se ipak pritom sačuvamo. Da. Kako savremena kultura negoje narcizm? Jer rekli smo da je to nešto što što je mnogo se priča o tome. Da to je taj pojem nar narcistokratije, ovi sa kojim sam se srela baš u toj knjizi The Narcissist. Pa na razne vrlo kreativne načine, a to je glorifikovanje uh, uspeha, popularnosti, onoga što je Andy Warhol rekao pre par decenija da će svako imati svojih 5 15 minuta slave. I evo ga, vrlo je uh -huh. lako imamo oruđe za to uh, kroz jednu vrstu i i emotivne površnosti. I generalno propagiranja, takmičenja, postignuća i e, tog nekog doživlja, mi smo o tome malo pričali kroz razgovor o toksičnoj muškosti, a to da je život i svet jedna džungla gde ili ćeš da pobediš ili ćeš biti poražen i sve to zajedno je e, e, vrlo dobra osnova da se, da se rodi narcističko ponašanje. A taj osjećaj... Um... Osećaj ugroženosti ili osjećaj oskudice što je recimo naše realno stanje mm. kada već govorimo o svetu u kojem da. živimo kako to podstiče Pa Narcizim. da, ja sam o tome baš sad pisala u uh -huh. ovoj kolumni i, i to je zapravo nešto što je mene onako zabrenulo. Zato što mi kad pričamo o narcističkom poremećaju ličnosti, sva ponašanja koja smo spomenuli su zapravo u osnovi jednog hroničnog osjećaja ugroženosti. I to je taj deo koji je nama teško da mi razumemo. Dakle, ja ću povremeno da se osjećam ugroženo. Nešto će prosto da poljulja moj doživljaj stabilnosti i osjeću se ugroženo. Ali narcis se stalno tako osjeća e uh, oni stalno doživljavaju oskudice čak i kada ima puno. To smo videli u Successionu sa ono milijardama i čudima i dalje se brinu da će bez nečega da ostane. Da, oni imaju sve i znači, više nego što im treba. Što znači da kod narcističkog poremećaja su doživljaji ugroženosti, oskudice i nepoverenje neutemeljeni. Ali ono što sad kad pričamo šire o društvenom kontekstu što mene brine je šta ako su te stvari ipak donekle utemeljene. Šta ako mi stvarno imamo oskudicu ko što imamo pričama ekonomskoj krizi? Šta ako mi stvarno imamo nepoverenje ka sistemu jer evo imamo dokaze da škola nije bezbedno mesto? E, šta ako stvarno jesmo ugroženi? I šta ako sva ta tri elementa koja narcis stalno umišlja, mi evo sad ne umišljamo. I ja negde očekujem da narcističko ponašanje u tom kontekstu je normalna reakcija, ali to naravno ne znači i da, da ne ispadne da sad pojednostavljujem stvari, to ne znači da ja ćemo mi sad odjednom da preko noći svi postati narcistički poremećeni. Ali možemo da očekujemo više takvog ponašanja, jer to ponašanje jeste u funkciji preživljavanja. I kad život postane takav, kad društvo postane takvo, onda ne bi trebalo da se čudimo da ćemo imati više takvog ponašanja i kod normalnih ljudi koji nisu narcistički poremećeni. Mm -hmm, uh... Narcizam ima veze i uh, sa sa lažima, uh, jer narcisi su ljudi koji lažu sebe i druge, uh, ali rečima Đorđa Bernarda Šoa najveće prokletstvo ljudi koji lažu nije u tome što im drugi ne veruju, već što oni ne mogu da veruju uh, nikome. Uh, dakle narcis ne može nikome da veruje. Meni fenomenalno mi je taj citat, nisam ga znala do do sada, oduševila sam se kad sam ga pročitala. Pa to sam ja od Mie ukrao. Paj <laughs> ne veruje nikome i stalno se osjeća ugroženo. I to je ono zašto ne možemo da mu udovoljimo nikada i zašto nikad nije zadovoljan i zašto je njegovo ponašanje potpuno nepredvidivo. I, i, a kontekst koji je ovakav kakav jeste naš kontekst sada, krizni, on tome pogoduje. I onda se pojačava još jedna stvar koja je prilično, ja, ja mislim da se kod našeg, u našem društvu sada javlja jedna vrsta narcizma, Uh, koja je opet funkcionalna što kaže Mija u odnosu na ove okolnosti, ali je real, ali opasna zato što izaziva podela između ljudi. Mm. Jer to radi narcizam, on kaže ja protiv svih ili mi protiv njih. Mhm. Mm I to je ono što ta narcistička kultura koju mi imamo, ona se reflektuje kroz politiku koju imamo sada u, u različitim nekim zemljama sve više pa i u našoj koja zapravo neguje taj narativ ugroženosti, opasnosti, neutemeljenog hvaljenja s druge strane. Sve ovo što je Mija pričala o tome kako odgajamo ovaj decu koja je postavno narcistična, narcistična, ili kada kao narcisi komuniciramo, mi to možemo da vidimo u našem političkom diskursu. Znači, najbolji smo, fenomenalni smo, ovakvi smo, onakvi smo, oni drugi su katastrofa, loši su i, i neprijatelji su. I, I to je ono što je opasno, zato što zapravo Ok da političari pričaju različite stvari, ali uh, opasno je ako to leže na tle na kome će to da se primi. Zato što, kao i kada pričamo o narcizmu, to može s jedne strane da bude uh, jedna ok priča jer imamo neku demokratiju u kojoj različiti ljudi glasaju za različite strane, pa je to u redu. Ali ukoliko, ukoliko, ukoliko imamo veliku krizu i ukoliko imamo stvarno veliku oskudicu ili osjećaj oskudice, ili osjećaj nepravde, onda te razlike mogu da dovedu do eskalacije, pa u vezi to može da bude nasilje, a naravno da i u društvenom kontekstu može da bude nasilje, što je jedna opet prilično opasna i zabrinjavajuća priča. Tako dakle, da ta priča o narcizmu, kad se, a one se stalno prelivaju sa individualnog na društveni nivo i nažalost podstaknuta je time kako smo se kao društvo razvijali do sada, krenula iz nekih dobrih namera, iz humanizma, iz individualizma, iz samorazvoja i tako dalje, a onda je legla na tle čini mi se da krajanje pojednostavim kapitalizma i kapitalizma koji se ne snalazi baš najbolje pa je finansijskih kriza i onda smo dobili ovaj jedan osjećaj da je čovek čoveku vuk, da moramo da se borimo za sebe, da moramo da gazimo preko drugih, a to je prilično opasno, posebno kada se podgreva, podgreva jednim ovaj, tako dominantno nasilnim političkim narativom kao što je naš. Kako se narciza manifestuje kod političkih uh, li lidera, kako izgleda taj vođa artist i kako se onda to posle preliva Pa ja mislim na da ga društvo. je Mija malo preopisivala kad je opisala ovaj Logna Roja. To je jedan <laughs> ozbiljan pristup, jedan ovaj, odnos uh, s visine, jedno širenje tog os, um, osjećaja kao da zna sve, da se razume u sve, da prosto Kač, je... no, nema konfrontacije. Jo, to, jo, je, jeste. to je onako isto jedan jeste. priličan. Toga rečen. isto nema kod Logana. On uopšte nije zabava ni malo. Pa šta, narcisi ne, nisu... Ne, neki jesu, Duhoviti. ali... Ne, ne, neki jesu, ali... Ali ovi sa psihopatskim, ovi, ustr... ovi psihopatskim <laughs> crtama nisu, oni su izuzetno ozbiljni. U stvari, znaš šta, jedna reč, to se može jako lepo da objasni. To je omnipotencija. Ja sve znam. I ja sam svugde uključen i apsolutno ne tolerišem da me bilo ko na bio na koji način konfrontira. I to je to. To je to. I bahat sam i bezobrazan, <laughs> to isto je. mora da se doda. Ili bahata sam i bezobrazna. Stvarno da budemo da. fer, ima, ima, ima žena u ovoj priči, mi govorimo o muškom rodu zato što je zgodnije, zato što sam termin narcis je takav. Pa nije više zato što je zgodnije, nego ih ima više. Ima, <laughs> ima više, ima više muškaraca, muškaraca, ali zaista pravda za one ove, da. ljude koji su nastradali od žena narcisa, manje su vidljive, a, a podjednako ove, nanose štetu odnosima. Moram da pitam još jednu stvar, kako narcisi manipulišu? E, uh, da, to je baš dobro pitanje. Pa manipulišu tako što koriste... E, uh, znaš kako, Mar... E, ovako, to ti je super, recimo, baš iz serije možemo to da izvučemo. U poslednjoj epizodi, kada se dešava konflikt između njih troje, uh, sećate se uh, kada Šiv se premišlja i oni dođu i sad svi tamo dešava se onaj čitav ovaj, haos. U tom trenutku... E, uh, protiv uh, Kendala Brat i sestra Izlače informaciju koju smo i mi zaboravili A to je ti si neko gubio mm -hmm, Znači kako se odigrava Ta manipulacija Narcis će u nekom trenutku Da izvuče tvoju slabost Na koju si i ti zaboravio I to te potpuno znači, slomi I to te potpuno slomi Ali on nikad neće zaboraviti Zato što sve što on zna o tebi Svaka tvoja slabost Je oruđe u njegovim rukama Da dođe do svog cilja To je znači prvo. Oni manipulišu koristit naše nesigurnosti, informacije o nama, sve ono što smo rekli u poverenju zato što smo se zapravo zeznuli, jer tu nema priča o poverenju. Mm -hmm. I mislim, to je to prvo što mi pada na pamet. Sigurno sam da ima i raznih drugih načina jer su manipulativne tehnike neistrpne kad, kad pričamo o narcisima. Da, evo još jednom da, da se podsjetimo da narcisi nisu ljudi samo u biznisu, Ajkula u odelima ili ovi likovi hmm. successiona, znači ima ih e, U politici dosta, znači na Visokim položajima, ali Nisu ni samo ljudi na položajima, je li tako? E, ima ih puno u humanitarnim Organizacijama, to je paradoks A zašto? E, Kako to objašnjavaš? Pa zato što kad razmišljaš Šta je u stvari e, Cilj Narcisa, to je da bude priznat Je li tako? A ti možeš da budeš priznat na razne načine. I e, društveno osvešćeni narcis, kako se ono u literaturi često definiše, su ljudi humanisti koji se izdaju za neke e, kako da kažem, važne misije, prosto imaju neki vrlo srsovit život, ali koji padaju na testu elementarne ljudskosti u recimo porodičnim odnosima. To znači da narcistički poremećaj ličnosti može da ima žena koja je recimo na vrhu neke humanitarne organizacije i čuda čini u smislu raznih nekih mirovnih misija i čuda, ali kao majka apsolutno je neresponzivna i neempatična i hladna. Tako da je vrlo važno ovde ako hoćemo da uvažimo tu neku rodnu perspektivu s obzirom da smo pričali dosta o muškim narcisima, da će njih možda biti više u politici ili u biznisu, zato što je to negde rodno usklađeno s onim što mi očekujemo od muškaraca. Ali e, ženski narcistički poremećaj će možda biti vezan za pomagačke profesije, gde će oni tu grandioznost da crpe iz priznatosti na tom polju, ali će prosto kao ljudi biti hladni, neempatični i vođeni samo ličnim interesom. I to je često nama teško da povežemo, jer kao kako to sad humanitarna organizacija i narsistički poremećaj, ali prosto uh, on ili ona ne bira. Samo je bitno da bude na na nekoj poziciji. I ta pozicija treba da bude društveno prihvaćena. Ne mora da bude čak na čelu neke organizacije. Može da bude, kao što je upravo Šivroj izabrala, ta žena iz senke. Mi moramo mm -hmm. među domaćicama, među ženama koje Tako biraju je. tu vrstu života, takođe narsistički poremećaj, Tako zato je. što je prosto ta oblast u kojoj one dominiraju, ona koju one prepoznaju kao značajnu. Ako govorimo o, i o toj rodnoj zastupljenosti. Tako da nije uvek, najviše ih prepoznajemo to u odelima i na visokim položajima, ali možemo da ih prepoznamo i u drugim oblastima, odnosno u drugim društvenim ulogama. I, i to je isto važno zato što to ume da bude posebno zbunjujuće za ljude. Jer, jer to on pojam narcisa vezuju to za muškarca u odelu na nekoj rukovodećoj poziciji. A to može da bude ovaj žena domaćica, koja majka, koja zapravo uh, nije naravno kao što nikad narcis ne ostvari u potpunosti svoje ambicije i, i snove koje je ostavila ozbiljne tragove na, na svojoj deci zbog, zbog toga što jeste. Ali je bitna pozicija moći? Po, moć jeste, da. Status i moći jeste, mm -hmm. ali u zavisnosti od toga ko se gde nalazi u stvari. Da, I ko ima da. koji domet. Pa u zavisnosti od mm -hmm. toga će narcis prosto kreirati onda šta teži i čemu teži. Tako da će narcis u tom kontekstu, ukoliko sad pričamo o ženi koja je jel, brinula o porodici, ona stavlja strašan pritisak na svoju decu. Mm -hmm. Zato što ona osjeća tu svoju decu kao nastavak sebe, to je isto karakteristika narcisa, da zapravo ne pravi razliku između sebe i svoje dece, nego jednostavno ih tretira kao sebe, očekuje od njih nešto što oni apsolutno ne videći ih, nešto što oni ne mogu da ostvare i tu se onda prave ozbiljne povrede. Moram da vam kažem nešto <laughs> između nas ovako. <laughs> Ajde, hoćeš <laughs> da razgovaramo o tome, slušamo. <laughs> Moram da vam kažem da sam ja shvatila iz ovog raz razgovora da narcisima nema pomoći. Pa, pa nema. Da tu kao ne može ništa da se uradi, čak i ako dođu na psihoterapiju. Pa nema, Mislim, da, nema. kao što smo rekli, ne, ne, dođu, najčešće dođu žrtve narcističkog ponašanja, oni dođu sa skrivenom agendom, ali da, nema im pomoći, oni prosto nemaju ličnu odgovornost, a da bi se nekome pomoglo ili da bi neko uopšte poželeo da, da sebi pomogne, mora da ima kapacitet za patnju, oni to nemaju, oni imaju vrlo uh, nisku frustracijnu no toleranciju na bilo kakve emocije tako dakle, da kod njih je patnja samo ako nisu do, nešto dobili. Da, ali kako onda da se odbranimo od Narcisa? Da li za početak početak gleda ti seriju Succession ko nije gledao? To sigurno. I koji biste vi savet na kraju dali kako da se mi pa sklanjati se? Pa kako sklanjati se definitivno, ali i vrlo se pozabaviti svojim porodičnim poreklom i razumeti da se nikome Narcis ne desi bez veze. Mi često ponovimo određene stvari i e, Takvi ljudi nas privuku zato što neudoljivo podsjećaju na nešto sa čim smo se mi susreli kroz odrastanje I kad to prvi put prepoznamo i kad razumemo, onda zapravo možemo da izaberemo da se sklonimo Ja bih rekla i okružiti se ljudima koji misle slično mm. I videti, na taj način se osnažiti, sad ja možda malo više pričam na, na društvenom nivou i na nivou društvenog konteksta nekako naći snagu u, u zajedništvu i, i shvatiti da to jednostavno nije nešto što je što je nepromenjivo i, i neizbežno i u perspektivi glasati i menjati priču. Hvala vam.